Mene ovaj posao ispunjava, pričinjava mi zadovoljstvo. Zato što je posao zaista humanitarnog karaktera, također radim u jednom divnom podsticajnom okruženju koji mi pruža iz dana u dan kontinuiranu podršku i zato što mi pruža fleksibilnost. Imaš lep osjećaj, pomažeš drugima, pomažeš deci, znači koja treba da odrastu, pred kojima je život. Ovaj posao volim upravo zato što imam priliku da svakoga dana učinim neko dobro delo. I to je ono što mene svakodnevno motiviše. Zato što je ovo jedan stvarno sjajan posao. Znate da nekome možete pomoći, da možete doprineti da nečiji život bude mnogo bolji nego što je bilo tada. Za SOS Dečja sela radim 2,5 godine i mogu reći da sam prezadovoljna. Za SOS Dečja sela radim 3 pune godine i ušao sam u 4. godinu. Zaista vlada jedna divna atmosfera, prijatna, možemo se oslonimo jedni na druge. U timu su odnosi predivni, znači kolegijalnost, poštovanje, to je na visokom nivou. Komunikacija na prvo mesto. Ja volim da pričam i mnogo pričam i meni to odgovara, a naravno da uvek se trudim da nešto naučim. Prva i osnovna stvar koja je potrebna za ovaj posao jeste da verujete u sebe, odnosno da verujete samom sebi i da verujete ono što radite. Uloga fejsera je zaista podsticajna, izazovna i jedinstvena. Prva asocijacija mi je da sam nekome stvarno pomogla i taj osjećaj je predivan. Deca, podrška, solidarnost. To treba doživjeti, to ne može rečima da se kaže. Moj prvi radni dan je bio izuzetno stresan, imala sam baš veliku tremu jer nisam nikad radila ovaj tip posla, da prilazim ljudima. Pa sada kada se prisjećam tih prvih negde radnih dana, sećam se da mi je bilo užasno zanimljivo i da sam sa toliko radosti i entuzijazma odlazila na posao, upravo zato što sam svakog dana imala priliku da razgovaram sa različitim ljudima i negde upravo kroz tu sada komunikaciju sa različitim sagovornicima sam negde vežbala i sopstvenu komunikaciju. U tom trenutku sam zapravo tražila dodatan posao, te sam putem društvenih mreža upravo i čula o samoj organizaciji, te sam preko sajta i videla da su im potrebni SOS predstavnici na terenu. Moja supruga je videla klub Dato srce, znači reklamicu u autobusu i ona mi je ispričala da je to videla, ja sam želeo da probam. Ako vam se dopadaju sami uslovi rada, a opet se negde i plašite kako ćete da prebrodite strah i tremu, nemojte da brinete, kroz vaše prve radne dane ja upravo kao trener bit ću tu sa vama da vam pomognem da to prebrodite.